Sve nam se otima, ništa nam ne ide od ruke. Pre 3 godine ojadiše nas požari, pretprošle udari potop, mulj zatrpa bunari i oranice, puteve razvali voda, klizišta gutala kuće, bujice davile stoku. Ono što nam ostade od žita i voća pokosi grad. Prošle godine sunce pržilo, u julu palo 2-3 kofe vode. Sa zemljom suvom kao barut uđo smo u miholjsko leto. Tada se nebo smilova i pade jača kiša. Kad opet obasja sunce, dođe babije leto i suša potraja sve do švapske nove godine. A onda 2. januara uveče sa nebesa počeše da padaju rojevi krupnog suvog snega, tiho bez vetra. Tu noć pretvorio u bajku lepotu i radost. Čak i oni koji ne vole zimu nisu se mogli odupreti toj čaroliji i belini koja se u dodiru sa zemljom nije topila i u dušu nam unosila sećanje na detinjstva i radost koju smo davno zaboravili. Bila je to bajka obojena belinom nevinosti. U tom ushićenju sve nam bilo lepo i niko nije mislio šta će se desiti sutra. A to sutra nam priselo. Sneg nastavio da pada i dostigao 40 cm. Zbog neodgovornosti i nesposobnosti gradske vlasti i javnih komunalnih preduzeća, koji ne samo da nisu očistili ni jedan jedini trotar u gradu, nego su i prtine koje su građani napravili zatrpali, pa su gredeljima pravili smetove, izguravali ga na trotoare, ne vodeći računa ni o kolima, ni kuda će građani da idu. Trotoar Mosta na Moravi zatrpali skoro do ograde. Do podne pešaci nisu uspeli da ugaze sneg, morali da idu kolovozom. A kada su konačno, a tuda je prošlo nekoliko hiljada ljudi, utabali stazu, bilo je vrlo opasno, jer prilikom svakog mimoilaženja mogli ste da padnete pod kola ili, ne daj Bože, da vas neki neoprezan, jak čovek slučajno gurne preko ograde u Moravu. Niko 3 dana nije došao da počisti trotoar na mostu. Ranijih godina, kad bi se ovako nešto desilo, 2 radnika sa lopatama bacali direktno sneg u Moravu i očas posla staza bila očišćena. Da sramota bude veća, još gora slika bila pored zida Čačanske crkve. Narod se spoticao, padao i psovao i tu danima ništa nije urađeno. Po badnjacima koji su ljudi prodavali pred crkvom vidi se da je to uoči badnje večeri 5. januara, a sneg je pao 2. Ulice su ko baksem nešto čistili, ali od nabacanih gomila jedva ste mogli da vidite krovove automobila. A snega je, kao što rekao smo, palo 40 cm. Šta bi bilo da je izgurao na metar? Ako se u ovakvoj situaciji auto pokvari i stane, nastaju neopisive gužve. U Bate Jankovića ulici poznati čačanski hirurg dr. Milisav Lazović uz pomoć 2 momka pokušava da ukloni auto sa puta. Od gomile snega nema kut. Celu noć dežurao, pošao kući, a auto i to Mercedes stao. Znam šta je, kaže. Trošim eurodizel, a oni ne sipaju aditiv protiv mraza, nego ubacuju vodu i to nam prodaju. Nije mi ovo prvi put. Verujemo mu da je tako, jer tu priču smo slušali i od drugih vozača. Ovoga što ide po ovakvom putu biciklom, samo Bog čuva. Kasnije saznali smo da je bilo još takvih, a jedan i pao po točkove auta. Na sreću, polomio samo bicikl. Preko 100 godina u Čačku postoji naredba da su građani dužni da čiste đubre i sneg ispred svojih kuća i dućana. Takva odluka traje do današnjeg dana. Zbog opšteg javašluka i kilave vlasti, retko ko otpoštuje ovu obavezu. Tu i tamo neki su očistili sneg i pokazali da im je stalo do toga da pomognu narodu. Ali znate li šta nas iznenadilo? Taj posao, a smatramo ga muškim, uglavnom su radile žene. Jedan od retkih muškaraca koji je čistio sneg ispred dvorišta kaže: šta se čudite, pa znate li vi da se sadašnji muškarci više udešavaju nego žene?
i poče da ređa. Posećuju kozmetičke salone, depiliraju noge, čupaju obrve, farbaju kosu i brkove, stavljaju puder na lice, popunjavaju bore i pumpaju usta. Ne verujete mi, pitajte i proverite. I stvarno, to su nam potvrdile devojke i žene koje su stalni posetioci kozmetičkih salona. Kažu, odavno je to ušlo u modu i svaki dan ih ima sve više. Na gradskom trgu sreću smo nekadašnjeg načelnika saobraćajne policije, a sada advokata Dragoslava Krđića. Iznenađen sam da grad i posle tri dana od snežnih padavina izgleda ovako haotično. Sada je najteže saobraćajnoj policiji, vreme je praznika, vozači su nervozni i neoprezni, a uslovi za vožnju opasni. Dok sam radio u policiji, svašta sam vidio i doživeo. Pa savjetujem, kad je ovako vreme, vozite kola samo u krajnjoj nuždi. Moramo da vam kažemo i to da su seoski putevi, zahvaljujući firmama zaduženim za njihovo održavanje i meštanima, bili čistiji i u 90% slučajeva prohodni i bezbedni za saobraćaj. U Čačku su samo prilazi školama bili očišćeni. Primer pravog domaćinskog ponašanja i vaspitanja u ovoj elementarnoj nepogodi pokazali su radnici Doma zdravlja i javnog komunalnog preduzeća Parking Servis. Nisu čekali mašine, uzeli su lopate u šake i uz pošalice, smeh i kafu bez velikih napora mnogo učinili za narod. Da naglasimo i to, Parking Servis tih dana nije naplaćivao svoje usluge. Oktobra mjeseca prošle godine počeli smo emitovanje emisije Kako deca gledaju na svet. Iskreno, nismo očekivali toliku gledanost i pohvale. I što je najvažnije, to nije bila ideja odraslih ni naše televizije, nego dve devojčice osnovne škole dr. Dragiša Mišović. Jedna Ana i jedna Marta došle su u našu redakciju sa hamer papirom na kome su ispisale tekst. I pitale, hoće li vaša televizija da nam omogući emitovanje emisija koje smo sa svojim drugarima Jelenom, Nađom, Unom i Dimitrijom napravili, a posvećen je svoj deci koja retko izlaze u dvorište, ne igraju se sa nama, nego se druže sa kompjuterima i mobilnim telefonima. Iznenađeni njihovom idejom, zrelošću i zahtevom, prihvatili smo odmah. Te pametne dečije glavice su pripremile 15 emisija u kojima bi njihov redakcijski tim odlazio u institucije kulture, prosvete, vlasti, u crkvu, radne organizacije i sportska društva. Tamo bi razgovarali sa odgovornim ljudima i postavljali pitanja koja interesuju njihovu generaciju. Na taj način želeli su da pokažu svojim vršnjacima da ovaj grad ima ne samo kafiće, već riznice lepote, bogatu istoriju i ljude koji rade. Naš Bogdan Kosić, mlad čovjek, pun energije, izuzetno stručan u poslu koji obavlja na našoj televiziji, prihvatio se da vodi ovaj program. Kaže nam, sve sam prepustio deci, ja ih samo pratim, usmeravam i kad negde zapne, malo pomognem. U očivanje večeri u parohijskom domu Svetog Vaznesenja Hristovog redakcija krajem naše ulice prisustvovala je razgovoru Jelene Jane Tutunović i Marte Nikolić sa jerejima Slobodanom Jakoljevićem i Đorđem Lazarevićem, starešinom Čačanske svetinje Ivanom Paunovićem i veroučiteljom Đorđem Čolovićem, koji su inspirisani dečijim pitanjima, na divan način pričali o istoriji crkve, značaju vere u formiranju zdravog naroda, pokazali im najvrednije relikvije riznice nekadašnje Bogorodice Gradačke, sada hrama Svetog Vaznesenja Hristovog. Koliko je taj razgovor bio zanimljiv i interesantan, neka posluži podatak, trajao je skoro sat i po. U petak otpoča kiša i meteorolozi zapretiše snegom. Daleko mu lepa kuća.